Udruženje Biram Kragujevac danas obeležava svoj dan i godišnicu rada. Gosti Mozaika su Miroslav Aksentijević i Miško Stojanović iz Udruženja Biram Kragujevac. Dobar dan, dobrodošli u Mozaik. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Na samom početku, kako ćete obeležiti vaš dan, odnosno prvu godišnicu rada? Našu prvu godišnicu ćemo danas svečano obeležiti svečanom akademijom u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije. Ovo je za nas nešto veliko. Jako smo radosni što obeležavamo evo samo tek prvu godinu, ali posle puno rada, puno angažovanja, naravno sa velikim zadovoljstvom. Sve to naravno nije bilo ni lako, ali smo zaista, kada smo i mi napravili neku retrospektivu za sebe, šta smo to prošlih godinu dana uradili, bilo je zaista toga puno. A eto, da napravimo i ovdje u Mozaiku jednu retrospektivu, šta je ono šta vam je najvažnije, na što ste najponosniji, pošto ste za ovih godinu danas svakako postali prepoznatljivi u Kragujevcu? To što smo postali prepoznatljivi, to nam zapravo i jeste najvažnije. Sve ovo što radimo, hteli smo da pošaljemo poruku našim sugrađanima, da se vratimo na neke tradicionalne vrednosti u nas Srba, da dokažemo i pokažemo da mnoge stvari mogu sa puno volje i angažovanja da se urade bez upliva politike, bez šta više, bez novca. Jer sve ovo što radimo, radimo znači iz sopstvenih sredstava. Znači, jako je važna volja. Kažem, puno smo toga uradili. Poslali smo jasnu poruku. Jako je lepo kada imate priliku da vas sretnu građani ovog grada, da kažu, ej, to je super što radite i tako dalje. Mi smo uradili puno toga zaista u prethodnom periodu. Ono što jedan segment koji mi posebno apostrofiramo, to je briga o porodici. I radili smo nekoliko predavanja na tu temu. Imali smo naše drage prijatelje i gosti iz Beograda koji su nam nekoliko puta držali predavanja. Učestvovali smo na velikoj ekološkoj akciji čišćenje šumarica. Hteli smo svojim primjerom da pokažemo kako sugrađani zapravo treba da brinu o svom gradu. Pravili smo lepe gradske večeri. Time smo hteli da ljude vratimo u neka lepa i stara dešavanja, da malo razbijemo ovu današnju priču i turbo folka i sa te strane prihvatanja tog nekog, ne znam ni ja, imidža. Ipak mi Srbi imamo čime da se ponosimo. E sad, mi se trudimo kao Udruženje Biram Kragujevac, ljudi koji tu funkcionišu, da vratimo neke stare srpske vrednosti. Pomenuli ste u nekom trenutku imati svoju ideologiju i svoje vrednosti koje zastupate, ali bez politike i bez izvora finansiranja, mislim na javni izvor finansiranja. Kako uspevate da se izborite? Ono što uvek među prvim stvarima ističemo, to je da ova naša priča, Udruženje Biram Kragujevac i uopšte ono što radimo, naše aktivnosti koje radimo i sprovodimo negujući tu našu tradiciju, nemaju apsolutno nikakve veze sa politikom, niti će kada imati veze sa politikom, niti ćemo mi kada, kao udruženje, ikada nekome davati podršku, stajati na nečoj strani. Tako, mi smo jedino na strani ovog našeg lepog Kragujevca u kome živimo i radimo. Mi smo do sada, znači ovih prethodnih godina dana, kažem, realno uradili puno. To što smo radili puno, to znači da smo mi sad prezadovoljni. Mi jesmo zadovoljni, ali mi smo još neke stvari koje smo zamislili radili. Sada ćemo to dalje nastaviti, imamo planove svoje i tako dalje. Ali radimo i sopstvenih sredstava, zapravo iz članarine koju su članovi obavezni da plaćaju, znači našem udruženju. Tako da moram da kažem i da je na neki način biti privilegija, biti član udruženja, biti privilegija. Gdje je privilegija? Mi isključivo u udruženje primamo kvalitetne ljude i to do sada zaista jesu i ostvareni ljudi u svakom smislu, porodični ljudi, ljudi koji već puno toga znaju, umeju i mogu. E sad, to sve što znaju, umeju i mogu, oni sprovode kroz aktivnosti udruženja i znači mi to što smo članovi udruženja i plaćamo tu članarinu, tako da od svega, od te članarine mi sve sprovodimo i za sada nismo koristili nikada nikakva budžetska sredstva itd. itd. Biće projekata koje ćemo da radimo, pa ćemo da konkurišemo, naravno, pa ako budu dobri, bit će novca, tako da polako nigde ne žujem. Koliko imate članova? Članovi udruženja su neki Kragujevčani koji su poznati javnosti iz javnog i privrednog života i sl. I da li vam se uvećava članstvo?
Pa, kako bih ja rekao ovako šaljivo, dovoljno članova imamo da možemo sve ove naše aktivnosti koje je Miško pomenuo, što smo uradili prethodne godine, da sve to sprovedemo u delo. Šala na stranu, ima nas stvarno ovako jedan broj, sad tačan broj ne znam, imamo odbor koji vodi baš odbor za članstvo. Tako da, ono, i što je najbitnije, da nam se to članstvo uvećava. Mi sad tu imamo malo specifičan taj prijem u članstvo, znači ne može neko, svidi mu se ovo, a već ima takvih koji bi da dođu kod nas, da kažu dobar dan, dobar dan, nama se sviđa to što radi Udruženje Biran Kragujevac, jel mogu da postanem član? E ne, kod nas je malo to ide drugačije, član se postaje isključivo samo putem preporuke. Miško je rekao da mi imamo kvalitetne ljude u udruženju koji imaju, ajde kažem ja tako, jedan pozitivan dosije iza sebe, radni, jedan ovako bogat CV. E, takve ljude mi primamo i znači sada, evo navešću primjer vas, pošto znamo šta ste radili, ja vas preporučim. Vi dođete sa mnom u udruženje, tu postoji odbor za prijem članstva, ima tu neke formulare, tako dalje, tako dalje. Vi to ako vam se svidi, sve to popunite i od tada ste naš član i što mi očekujemo da budete aktivan član. E, ono što je moje sljedeće pitanje je koliko je teško ili lako Kragujevčane pokrenuti na akciju? Pa, znate šta, kad neko dođe u ovako udruženje i vidi da svi mi nešto radimo, vrlo, vrlo je lako sam on sebe da pokrene, jel? Pazite, niko ako vidite da 10 njih nešto rada, vi ste 11, pa i vi ćete sami sebe da se priključite. Tako i ovdje u tom udruženju. Niko nema nešto konkretno, sada se neko kaže, e slušaj, ti moraš to da uradiš. Ne, ovdje sve se radi po sistemu dobre volje. Znači vi, ako prepoznate sebe, da vi možete svojim nekim radom što znate, da doprinesete radu i udruženja i gradu Kragujevcu, e onda ste nam uvijek dobrodošli. I akcije koje ste organizovali su imale dobar odziv? Dosta dobar odziv, da vam kažem. Akcije koje smo mi organizovali prethodnih godinu dana, na njima nisu pristali samo naši članovi, nego veliki broj Kragujevčana koji na neki način prate to što mi radimo, a to nam jeste cilj, da potaknemo ljude da razmišljaju da i mi, građani, obični građani, možemo nešto da uradimo za svoju sredinu. I iskreno da kažem, iskreno da budem i to nam je jako drago, ljudi, naši Kragujevčani to prepoznaju, ima ih sve više i više. Lepo je kad imamo podršku, da vam kažem, ali mi volimo da čujemo i kritiku. Jer ne možemo mi sve sad najpametnije da budemo i najbolje da radimo. Mi se trudimo, ali volimo da čujemo i sugestije. Šta više, postavljamo pitanje, je li ovo dobro, je li treba nešto bolje, tako da. Jer nam je cilj da svakog dana u svakom pogledu sve više i više napredujemo. I još jedno pitanje, mladi Kragujevčani, mnogi od njih često razmišljaju da odu iz Kragujevca ili iz ovog ili onog razloga nisu zadovoljni životom ili mogućnostima koje se nude. Šta je vaša poruka njima? To pitanje vaše je jako dobro, ali i zahtevno. Ja bi uvek svakom mladom čovjeku preporučio da ostane u ovom našem lepom gradu. Sad, mi ga držimo i nosimo u srcu, volimo ga, posvećeni smo njemu, a i on je nama. To mladi ljudi, nažalost, zbog svih okolnosti u kojim živimo, živi cela zemlja Srbija, pa i mi u Kragujevcu ovde, to ne mogu da primete, ne mogu da prepoznaju. I traže rešenje na nekoj drugoj strani. Mi upravo radimo na tome da malo tu atmosferu okrenemo na drugu stranu, da malo poboljšamo i razloge, da damo i razloga i načina mladim ljudima da ostanu i da se ostvare ovde, što moram da priznam neće nama biti lako, ali smo mi uporni u tome jer to nam je cilj. Cilj nam je da ovaj naš, za nas je Kragujevac centar sveta, ali iskreno. Mi želimo da u ovom centru, našem centru sveta živimo na najlepši mogući način, znači da priuštimo, da zajedno sa sugrađanima priuštimo sebi život bolji. A da to ne mora da bude vezano ni za politiku, ni za onoga ko je danas na vlasti, ko je sutra, ko će da dođe, prođe, jer oni dolaze i prolaze. A mi, građani, ostajemo ovde, tu gde jesmo, živimo u ovom našem najlepšem gradu. Ja se izvinjam, nije problem, samo da dopunim baš odgovor na vaše pitanje. Miško je sve ovo lepo rekao i
samo da kažem, pazite, nije rešenje, sad svi, fakat je da svi teško živimo i situacija je ovakva kakva jeste. Nije sada rešenje, ajmo svi sad da odemo negde van. Ajmo da odemo svi iz Kragujevca. I šta, Kragujevac će da ostane prazan? Ne. Rešenje je da mi koji ostajemo ovde, da stvorimo neke uslove i za te mlade, za te buduće pokoljenje. Da oni vide da i oni ako ostanu da mogu svojim radom i uz nas da doprinesu nekom kvalitetnijem životu. A to nam je u stvari cilj svih nas. I još za kraj, kakvi su planovi za drugu godinu rada? Mi zaista imamo puno planova, ono što kažu i napisanih i u glavi, imamo i onih koje u prošloj godini nismo ispunili, ali šta je dobro? Dobro je da nam se nameću i druge aktivnosti i one čak koje nismo planirali. Zašto? Zato što ljudi i druge organizacije prepoznaju tu neku pozitivnu energiju, ako ništa drugo, od strane udruženja Biran Kragujevac, tako da nas očekuje puno, puno rada, jer smo mi zaista spremni. Očekuje nas puno aktivnosti, očekuje nas puno inicijativa koje smo pripremili da pokrenemo u našem gradu. Hvala vam puno na ovom razgovoru i gostovanju u Mozaiku. Hvala vama i vašoj televiziji.